Ne misin? Na tu sam ja, čekam ga, brate. Biraj si. Okej, okay, okej, okay, može. Povuci se, brate, desno idi. Ti možeš na Twitchu ili... Da, ili na YouTubeu. Okej, okay, okej. Okay. Samo da ja odem vamo da mogu da... Brate, podijeli link ako neko će gleda. Koja je to stranica, nešto za Vod Srbije ili vaš klan kao? Ja mislim da će otići na dvojku, Buraz. Ja mislim da će na dvojku, ovaj, zato što ne može da siće zbog mene, brate. Zna da ga čekamo. Ako bude otišao na dvojku, idemo zajedno, brate. Čekaš mene i idemo zajedno. Važi. Brate, ja pitam druga, hoće gledat stream, on kaže hoću. Pontam da lik hoće možda da prođe ovuda, da mi dođe sledje, znaš. Mi to... Dobro. Zato i bežim vamo gore, hoću da odem ovde u ovaj ćošak. Tu negde da se sakrijem. Pa tu ti je najsigurnije, ja mislim, brate. Zato i idem, evo viš ovde na dvoj. Nije, na keca, gde? Ne znam, čekaj polako. Aj ga spotaj, brat, molim te. Brate, ja pitam... Druga će gledat stream, on kaže hoću. Pontam da... Vreme radi za nas, brate, samo polako. Ko će možda da prođe ovdje? Ne morate da gubijete. Da mi dođe sledje, znaš. Dobro. Eno ga, eno ga. Čekaj, polako. Trako si ga. Izađi mu. Uff, nemoj, pusti ga meni, brate. Pusti ga meni. Gledaj ovo, brate, šta se dešava? Pa nema vez pobjede, brate. Brate, tako sam ga omašio. Pa nema veze, okej, brate. Pobjeda, bitno je da ređemo pobjede. Ovo sam ja, zajebo pošteno. E, a gde nam je drugar Bane? Tu sam ja, samo gledam, objavljujem. Najavu stavljam za... Miroslav, aj samo mi daj ovo. Eto, čekaj. Znači, samo ja mogu sa 260 damage-a imat 2 kila, ej. Jel da krećem, ljudi? A moguće da sam bez premiuma 19.000 plus. U 42 piše, brate. Da bi trebao da budem sa premiumom. Ajmo, start. Samo 19. Znači da krenem, okej? Okay. Može, brate, može. Fina ekipica, brate, ovaj, mogu reći. Mora se nekad i izgubi, ali vidim da to ide, brate.
E, brate, pa fino je ovako, brate, ono, posle napornog dana, malo uveče sedneš, igraš sa drugovima. Šta je tebi naporno u životu, mali? Brate, šta nije? Naporna ti knjiga, a? Jao, napornog li života krvavog je. Brate, ajde ti spavaj 5 sati pa se probudi posle toga, pa uključi kompjuter, pa uđi u igricu. Ajde ti igraj ti cijel dan igricu, baš mi te žao je. Aj ti ovaj, ajmo taktika jebi priče. E da, taktika. Prvo reci za mene, šta da čuvam, da idem ajde ovde? Da, tu. Tu skroz. Onda teškaši idu isto dole. Znači idu sad... Čekaj, zar ne idu, za ne idu znači, ovdje? Ljudi, tako ih šaljemo. Idu ovde teškaši, tu i staju ovde. Miroslav, da, ti tamo, bravo. Aha, spoter ide vamo na ovu stranu, da, dobro, dobro. Šta je fazan sa ovom taktikom? Fazan je da naši heavy ne dobiju patina. Cepajte dole, ovdje, dole i tu se popao. Ovdje gore. Aha, okej, može, može. Kao prošli put, samo što sad mi idemo levo, tako? Sad ne, vidite, ja sam ovdje napravio grešku, ovaj, nisam trebao ništa da rušim. Nikoga je. E, Miroslave, imamo jednog gledalca, ovaj moj drugar gleda, vrati. Jebem ti se. Kako misliš dva, vrati? Tako im, prebaci se dole. Dole, kod ješ. Jebom mu ja mater u gusjenicu. Evo, cepam ga, brate. Znate šta možete da radite? Vi se povucite, a RHM ti odatle snajpaj. Sad jebem te mi mater kako mene i jes 3 spota tu, ali dobro. Povucite samo se. Samo nemoj da primate shotove, brate. Ajmo, dečki, nazad. Aj, povucite se malo, navucite ih. To. Evo, navukli smo ih, sad ću iza kuće vamo, brate. Evo ga, jedan je već otišao. Ja vidi ovaj Cromwell, kurva, neće da izađe. Bobika, ajde cepaj ovamo, brate. Ovog ovdje na 732 health. Čekaj, ima sa 430. Polako. Vidim jednog za sad. Evo ga, na šutu je. To nek neko drugi skida. Tako je, brate, tako je. Polako samo. Evo ovog na 700, baš samo da mogu da ga pogodim. Piš ovog na 700. Tako je, trepaj, to. O ti Isus mater za sekundu. Aj sad ovog. Dečki, fokusirajte, svi u jednog. Jel vidite ovoga od 1200, evo ga, jel njega gađite, ja ću ovoga vam. Može mala pomoć, pošto mi jebe ovdje, ne mogu da se popravim. Da, brate. Imam, brate, pozadinu, brate, pazite leđe. Leđa, sjeba me s leđa. Meni će ovdje koliko. Spotan sam sad. Koknut će me, brate, gotovo. Ubite nekog. Ne može, RH moja previše čekao.
previše čeka od gore. Dva šuta. Ma, nema šanse. E, ali može, brate, realno može ga reši. Još jedan šut i to je to. Puko je. Pa puko je iz trojka, to je to. Je li ona druga na šutu? Nije. O, ne. Trako ga je onda... A ujevot. Nije HE. Da li je moguće ovaj ne gađa sa HE, brate? A, nabio se uz mene, kurva jedno. Aj, jebi ga. Pare. Trebao je RHM prići malo pre jebik. Dobro, ljudi. Ne vada će na graškama da nauči. E, ljudi, neko je izašao. Na mene, brate. Ko nam je izašao, brate, iz... Da li je neko izašao, brate? Brate, neko je izašao, ne znam ko. Aha, okej. Okay. Buraz, znači bolje nisam mogao da odigram, veruj mi. Da sam ostao gore na brdu gde sam i bio, verovatno bi rešili partiju. E... Dobro večer. Gde si, brate, jel imaš neki heavy-a dobro, iz trojku ili tako nešto? Au, imao, nemam ništa od osmica. Nemaš ništa od osmica? Ništa, baš ništa. A imaš spotera, brate? Nemam iz spotera. Ništa, jer kod da vidim šta radite. I to je. Evo ga Stanojki, gdje je Stanojki? E pa ne znam, bio je tu malo prije i otišao, naljutio se nešto, trebam da mu uplatim premium. Ko? Opa, Stanojki da se naljutio, nemoguće, ja ne vjerujem. Ma, trebam premium 3 dana da mu uplatim. Ajde momci, onda čujemo se, pozdrav, srećno. E, ajde brate, pa se čujemo. E, kako nego imam ovu proviziju, dobro... brate? Ko, ja? Ne uzimam ti, nikakvu proviziju. Pa ja uplaćam za svoje pare, bre. Da, on ti pošalje, lupam, 500 kinti više. za fakir. Ma ne vre, nego sam ga ispalio kad sam bio sad u Beču i ono... Ajde da mu uplatim. Ko je ovaj gula, jebote? Nisam zamrzao, jebote. Čekaj. Ček sam im da li će ovaj Blesavko da igra, on je ono fantastičan igrač. Mislim, pogledajte mu ovo kako se zove statistiku pa evo vidjet ćete. Aj čekaj da pitam drugara da li hoće sa trojkom da uđe. E, ajde, može. A ima možda čak i 5 perkova izučena na istri. Ja imam ovde 3, nego Miroslav je... Jedite govna, ja još nisam ni počeo na ovom to razvijati. Znači kad ćeš se ti vrati. Haj jebi ga. E, nego Miroslav, ubacite ako imate tamo mesto u klanu, ovo ono, u recima. Ovaj Blesavko odličan igrač, ali ne znam da li će on, pitajte ga ako hoće u klan, ovo ono. Vidim, u recima si ono, to je među najboljim klanima u recima. A ne, ma, on šestice radi ono majstorstvo i to. A inače radi ono, kako se zove, Engleze, koliko sam video i još nešto radi. Da, Ziher Fuse je tu, daj, baci to. Eee, Fuse. Ne znam, ja sam igrao par puta s njima, onako, nije loš igrač. Zna taj.
Pa dobro. Ja mislim... Mislim da smo mnogo meki. Ajmo, ready, idemo, idemo! A meki smo, meki smo. Meki smo, brati. E, Miroslave, brate, znaš možda, ti poznat ovaj lik, ovaj Mikas 1992? Jel da krećem, ljudi, ili smo premeki, brate? Ma, igre. Ajde, ali ne vjerujem da ćemo nešto posebno uraditi. Jebem ti super Pershinga i koga napravi. Jo, ja ga isto mrzim u pičku, mato ne znam gdje bi ga gađuje. E, ljudi, ovog Jara znam, brate, očajanje ga. Ćemo vidjeti koliko smo mi dobri. Brate, ja mislim da smo igrali, pa čekaj, met koji smo mi, proti njih mi igrali veše ono u klansku ili nismo? Protiv Jara i onoga. Još davno pet. Jednog jedinog klana se ne sjećam. Ajmo taktiku. Ajde, gdje idemo? Erhem, gore, teškaši ovim putem, potri gore. Okej, brate, okej. Idete na kec. Ovdje RHM radi posao, brate. Samo a jebi ga, ajde brate, ja ću se potruditi koliko god mogu. Pa znam, ako oni izađu, mrtvi su. Evo ga špit. Eno ga LTTB. Potom je majmun jedan mali. Povuci se. Nemoj da dozvoliš da te gađe pošto zbog motora i municije toga. E, ajde se čekajte malo dole da ga navučemo na lovce. Ajde, ajde, može. Nego... Probi, probi. A čekaj, gdje im je onaj... Aha, eno ga tamo drugi plaki, okej. Okay. Ali fali im, brate, fali još neko. Pa bolje da ne rizikuješ, ali ono... Polako. Što mrzim ovog ti 26, jeboti. Miroslav, što misliš da mi lajtovi odemo na cap? Pa gdje su ti još dvije IS trojke? 3-3. Polako, polako ljudi, samo lagano, strpljenje. Ajde, ajde, Amix, ti ostani tu. Idem je ovam. Mene su pogodili dve IS trojke. Niki mali tim piće. Spotovan sam. Spit, spit, desno. Proletela mu granata iznad glava. Vidio sam. Nego ja ga gađam, ali pomera se. Beši, beši. Brate, ovaj špic... Ovaj špic kod ima čite, znači ono, okrenem se, puknem, ono, nestane u sekundi čovjek. Hoćemo za mene, da teškaši sad idu rush na dvojku. I RHM, a mi lajtovi ćemo gore. Ajde, ali kako to misliš da izvedemo? Kuda da idemo? Gore, gore, preko brda. Čekaj, brate, vidim lika, samo da ga, brate... Ne mogu da ga probijem, šta je ovo kuda kurat? Znači mi da idemo na dvojku, a? Okej. Veš kaš? Neka se, bre, pa. Prati mi je to. Teškaš
Piškaši, Metko, gdje ćeš tamo? A? Vrati se malo, moramo da izrašamo ove trojke. Nije trojke. Pa na dvojku, brate, idemo tu. Pa da, da. Pa dobro, onda di da idem jebot? Eno su, brate, sad bih odavde. Evo me, brate, evo me, evo me. Da čekaj, da Bane. Bane, Bane, povuci se, brate. Možeš, Amix. Ova jedna istrojka ne zna, brate. Ili je trakovana, ili je debil. Žabe mu kad ga ne mogu probit, majk mu jebem krvavu. Ja ubijem i ganera, brate. Kakva je situacija sa Kecom? U srednju žalost. Daj da izrašam ovog ovde. Amik? Nemoj, nemoj dolaziti iz trojka. Ajde, izađemo dole, ajde, ajde, Đole. Izvini. Dečki, top mi je sjevo. Evo, dolazim iako tebe. Probu. Evo, idem ja. Samo da ih izlazim dole. Ajde. Ček, idem ja. Da ćemo moći da savladamo super peru sami. Uf, još 1 minut i 30 sekundi, ljudi, požuriti. Ajde, mora se 7-0 da se završi. Bravo. Ja dubim neko. Oh, tako bre, je, bravo, tako je. Bravo. Ovo me podsjeća na moje najbolje runde sa jumpom. Dobra ti čelična pjesnica, dobro je. E, Bane, poslao sam ti za frenda, brate, ono. Jel jesi? Jesam, malo prije, brate. Ajde da te prihvatim. O, brate. Ajde, pošalji ponovno. Ajde, čekaj, ja ću. Evo, brate, poslao sam ti. Ajde ti zovi još nekog da mene zamijeni, mene ovi iz klana zovu, ovaj kurac. Pa gdje ćeš sad, brati? Ne znam da li bi imao nekoga, brati. Ajde, igraj sad, pa pozovi ak neko dođe. Sound muted. Čekaj, vidim da li će ovaj blisavku. Ajde, da li sam da vidim da li neko iz mog odljenja gleda, da li mrčka neko. Ne znam, piše da ima par njih. Ima, brate, ja moj drug gleda. Ajde odigraj, ajde još jednu, dve. Jebote, već je pol 11. Vrijeme brzo leti kad se zavoljaš, jebi ga. Sa ovim setupom bi po pravilu trebalo da se ide negde na
A2 da se napravi koncentracija. Ćemo da idemo, dva lajta na keca, a... To jest idemo, da idemo ja i Miroslava da idu... Ne bre, slušaj. RHM, ovde. Heavy, 32 i Carnarvon, idete kroz sredinu, dolazite ovde, ne gurate ništa, stanete tu. IS-3 dolaziš na prugu ovde. Ru, ideš gore, ovde. 1390, budi tu pored RHM blizu. U stvari 13... Dobre, nema veze. Kad se skupimo, kad zauzmemo poziciju, ja ću kepati. I to je to. Oni moraju da se žrtvuju. Iako nemam neki dobar kemo... Ja nisam spotan. Ja nisam spotan. Navuci ga na tebe, slobodno. Navuci ga da krene na vas. To bi bilo idealno. Bravo. Ja idem da je AMX. Tako. RHM ide kod... Ali ne ideš kroz sredinu, jeboga ti. Nego ideš dole da te ne vide. Tu ako te vidi lightweight, ovi odavde ti scepe ku govni. Nemoj zajebavati, razmišljaj glavu. Ru, ideš vamo gore. Na A2. Ovi moraju prići, morate prići. Predaleko ste. Spotan. U brate, je prosvirala granata sve. Tu si hull down, ajde, ne moraš uopšte da pucaš, samo stoj tu, ne moraš ni da pucaš. Zavu, mi pucamo ili... Da, vi pucate ja ako možete, ali nećete moći da pucate tamo. Nemoj primat batine, Ru. Ubite 37-icu, ona je problem. Gađam je, bravo. Bravo. E sad stanite, ostanite nespotani. Znači, ako sredite lightweight-a, mi ovu partiju dobijamo opušteno. IS trojke su čorave. Jao, kruh ti jebemo, dimu prođu. Brate, ja sam ga dingo u kupolu. 54 rak. Meni mnogo vaš pen na ovom tanku. 13.90. Prepun i dođe ovde. U ove žbunove ovde. Nema veze, to je dobro. Znači da su se udaljili. Počinjem cap. Ajde. Ja. U, 300 sam skoro skinuo. Lightweight-a no. Morate ubiti. Bravo za taktiku, bre. Imaš ga, bravo. Bravo. Evo ja počinjem cap. I to je to. Oni su čoravi, ako hoće reset moraju prići. RHM priđi još malo. IS trojka priđi još malo. A, dobro, važi. Ali sad nema ko da te spota. Sad samo ostali IS trojke, one imaju 350-60 view range. Aj ih prskam odavde. Gle jeba. Čekaj, nemoj da primate šotove, nek izađu. Pazi, metko, levo. Iz trojka, ja mislim da te vidi. Ne vidiš. Nek dođu, nek priđu. Kako mu proleti granata ispod njega? Pa lepo. Ima prostor ispod da proleti. Sad samo opušteno, brate. Ova IS trojka, AMX pazi sad na tu... Pucaju, oni kreću sad. Ajde. Njega ja čistim, samo da... Ljudi, evo ih kreću, ajmo napravite fireline, ne dajte im da priđu.
Ovo ovdje je previše blizu, 13.90, ili možeš? Jebika. Ja ću završiti ovu. Dobro, bravo. E pa nije bravo! Sad nemate ko da vam kepa. Sad morate na njih. Sad morate da se skupite i da idete na njih, jebika. IS trojka, priđi sa leve strane. Priđi sa leve strane. RHM, isto, priđi vamo, priđi vamo. Imate minut da ih pobijete. IS-3, jesi živ? Živ sam, brate. Ajde, ajde, teraj, nema stajanja, moraš da guraš, moraš da guraš. Oni će sići dole i nećete imati vremena da ih stignete. Nema stajanja sada, dok ne stignete do njih, nema stajanja. Evo ti metko, sad imaš hull down, cepaj. Ajde, fokus tog jednog i... Eviš, ovaj drugi pokušao da pobegne. Pa ne! Đole, jebote ja, pa gađajte istoga. Okej, okay, ja sam isto gađam u fokus ovoga ovamo. Ništa, aj sad završite tog. Ajde dole. Ajde ljudi, ej Amix, ja ću krenu na njega, nek ispali šut na mene. Pošto si na... Kakaj mene rađe, ej. Pucao IS-3. Nemoj se remat u njega, skloni se da drugi mogu gađati. To je to. To je to, to je to, to je to. Bravo. Nije loše, dobro je. Šta bre, nije loše bre, odlično bre. Znam odlično, nego sjebali smo se, ne znam gdje tačno. Primili smo onaj shot, onaj kritičan, brate, za cap. Brate, šta očekuješ? Ja sam punio ovdje, nisam mogao da gubim. Stavila pre 15 minuta, jebe. Idem perkove popikat, ima ko kakve savjete. Pa, verovatno Miroslav. Miroslave? Da, dečko je najiskusniji od svih ovdje, tako da... Pa da. Nek ti on kaže, brad. Šta? Perkove za Tetris dvojku. A to ti prvi? Prvi, prvi. Repair. Sve stavi repair. Da. Sve. Da. I onda kad stigneš, kad završiš prvi, onda resetuješ. I ideš ovaj... Kad uradiš reset, onda stavljaš Sixth Sense i tako te stvari. I onda drugi skill opet staviš sve repair i onda opet resetuješ kad stigneš do trećeg. I onda staviš Brothers in Arms i onda treći skill ideš repair sve. Ale ko gledaš, ej. Jel da krećem, ljudi? Vozi. Miroslav, još traje live? Traje, brate, evo i ja ga gledam ovo. Trebalo bi da traje. Traje, traje, sad sam gledao ovo. Aj, daj link, brate, da vidim, ovaj, da pustim ga kako to izgleda. A jebi ga, ne mogu da ga kopiram, mora Đola da prekine. Ali nema veze, ajde, posla. Posla ću ti na fejsu, brate. Ajde, može. Je li ti stiglo, brate? Stiglo je poslati. Jeste, odmah je stiglo, evo. Evo ga ovaj
AMX 50-100, na njega sam krenuo. Jako je dobar taj tank, samo ga moraš pažljivo igrati. Da, mekan je, ja ga imam. Ne što je mekan, nego što sa njim ne smeš da dingaš, jer svako dinganje te košta 45 sekundi reloada. Da, to jeste mana. Pa dobro, ja mislim, posle jedno 1000-1500 partija na njemu, naučim se. Valjda. Znaš ko je najbolji tempo u igrici? Jumbo. Kako će? A dobro, to je šestica, vrat. E, čekaj, kakvu ćemo taktiku? Ne znam, vodi. A ti mi dostup. Ja da vodim, a? Pa ti vodi, ja sam tamo pomagao malo. Pa neću ja da vodim, hoću da igram, opušten nije. E, ajde, Bane, ti vodi, brate. A ti spotan. Si iskusni, brate. Ajde, ajde, ništa, sad krenuli na dvojku, ajmo na dvojku. Napravimo četak. Reci mi gde ja da se pozicioniram. Da. Negde gde možda pucaš. To ovdje dole, vrlo. Ne mislio da bi mi prvo ugasimo Amix? Jel, kakav je to user, kako me pogodio, dada. Ćemo se poređamo ovdje, vrati. Nemoj prilaziti, pa ne. RHM, trebalo bi da budeš bunova ovde iza. I staneš iza špuna i gađaš ih dok tim ispotama. Ćemo da im krenemo sa strane. Jeli Miroslavi, da im krenemo dobro? Ali nemojte silaziti. Vi imate prednost, vi ste gore, imate cooldown na njih. Ne, sakri se svako iza nekog brdašca i to je to. A to? Da vam otvori donju pomoć. Lele, svi ti. Cepaj. RHM, na pogrešnoj si poziciji, imaš žbunove iza. Aj, jebi ga, brati, gotovo sada. Završite 50-otku, ne dajte da prazni na vas, bez veze. E zato ne volim da vodim, zato što ljudi ne znaju, kad kažeš iza žbuna, on stane ispred žbuna. Ne znam koliko vam ispunim. 45. Ako ispuca sve, možemo ga ubiti opušteno. Evo, IS-3, bakći se sa IS-3. Pa ta li je ovo? Jebi ga, sad nas gazio. E, jebi ga. Ne znam kako ste, kako su uspeli. Gle, ovo je jebat. Gledajte šta je radi. A uspjeli zato što smo se raširili bez veze i nismo... Pa, em što ste se raširili, em ste im prišli preblizu. Imali ste cooldown, niste morali uopšte da dolazite, oni trebaju da se popnu. Znači oni idu vama, ne idete vi njima. Mi branimo. Ne znam koja je logika da ideš na njih. Đole, čekaj, mora da obrišem ako prijatelj, imam 300 prijatelja na vodu. E, recite bra, e da provam sa spotterom, aj ti uzmi ovaj heavy-a. Ko? Ja? Ti. Ako imaš, ili imaš heavy-a nekako? Ne. E, fuse, aj ti brate probam, u stvari ajde ja ću onda heavy-a.
E, pa uzmi, šta imaš bolje urađeno, Fuse? Koju posadu imaš bolju? Ne bre, uzmi oho, ali stavi mali top. Ona je sa šestog tira mu stavi. Ne bre, sa šestog tira, kakav šesti tira bre. Normalan top, ne troll top. Nego normalan top mu stavi. Znači onaj 10 cm. Ne onaj od 15, nego onaj od 10. Vozio sam ja to gohova, vrate, nije mi se nešto svidao, vrate, ono, više sam koristio troll. Da, ali pa za team battle ono, ti je ovo okay. Bolje. Pa troll koji treba, da koristiš kad te baci uz kurac matchmaking, ovo znaš da će samo osmicati. Pa... A to, to. I pritom puniš, pritom puniš ono svakih, ne znam koliko, 8 sekundi valjda puniš. 7 do 8 sekundi, tako ne. 10. Kako onda ti posadu, ja mislim da sam ja imao na njemu 8 sekundi ili 9. Meni, brat, imaju svi brothers in arms. I puni ti 10 sekundi, jel imaš ramen na njemu, ventilaciju? Ima. Nemoguće da puni 10. Ajmo, igraj. Možda su ga nekom... Sad ću, nisam odavno igrao s ovim topom, sad ću ti kažem. I meni je prije punio 8, tako nešto, 8 sekundi. Trebalo bi mnogo manje sa celom, ovaj, sa tim. Hoćemo tamo, brate, na polje da idu spoteri, ovde ovako tu, RHM nek stane ovde, a ovi kako se zove, a Heavy mogu... Nešto, ja sumnjam da će oni ići na kec. Ja, mislim da će treba da pričamo da će na kec za svojim setupom, sigurno. Pa kako ćemo? RHM je iza bunkera... Punim 7.85. Eto ti. Može onda RHM ovdje, pa ako dođu... Isto ko malo pre, brate. Ne možemo isto. Jer oni idu na dvojku. Idemo... Dobro, Miroslav i ja. Odcepamo nula linija. Jel da dođem ja tamo s vama, brate? Nemojte biti ovde, nemate potrebe. To kad dođe Bulldog i ovaj onda. Ali ostanite ispod, ja spotam za vas. Nema potrebe vi da budete spotani bez veze. Okej, okej. Odličan je taj 56. Mali je i ne može lako se spotati, to mi je... Jel moguće da su toliko glupi? Da kepuju keca pored dva lajta i RHM-a. Brate... Ništa, RHM-a ti prođi vamo i to je to, imamo dekap i to je to. Kao malo prije, a mi idemo na polje, brate, da... Pa da... Samo što je ovo retardirano, ne znam što bi oni išli do keca kad imaju 5 IS trojke i 2 lajta, kad ćemo silovati one lajtove. RHM, imaš decap. Napuni heavy, cep. Samo heavy, nemojte umreti prebrzo. Idemo po lajtove, ne brinj. Ajde, puni. Pa ljudi, pa RHM, probi ga i jebi ga. Čekaj, brate, kako je ovo moglo se desijevati? Pa što oni neki heavy uleteo, brate, da se žrtvuje? Ako je heavy kad smo ali, čisto... Ali RHM je trebao da ima dike. A ne, ja ne znam... RHM, si dingo? Pa da.
Jesam, brate, jednom. Ta je biga. Ja sam krenuo bio na njih, ali prekasno, jer nisam mogao probit. Mislim da će neko to zbrda malo resetirat. Ja sam samo uspio jednom da dekapujem. Jer ja sam isto dingo, morao sam krenut na njih i jebiga, krenuo sam ali kasno. Miroslave, imam na ovom tenku, brate, ventilaciju i nabijač, samo stavim, brate, treće. Vertikalni stabilizator, ako možeš. Okej. Okay. Vertikalni stabilizator, model 1, mogu. 20% poveća preciznost pri kretanju, okej. Okay. Može, Đole. Da krenem, okej. Okay. Pa ovo su oni što smo ih pobedili, brate, malo prije. Sjeća se na onoj mapi gdje je Bane vodio. Kad su istrojke išle levom i desno. Fjord, mislim, valjda se tako zove. Jebote, kak pamtiš ta sranja, bogati. Pa kako ne bi mogo zaboraviti, brate. Pa znači, uopće ne, da me pitaš, nisam prošlo bio, nemam pojma. Znam da je bilo IS-3-ke. Ljudi, ajmo ovako, ajmo RHM ovde, IS, teškaši ovde, ispatori gore. E, kakav je RU, jel dobar? Dobre, dobro. Okej. Dobar je... Dobar je da ga ne remuje 54-ka, tad nije dobar. Dobio sam, na turniru dobio sam 54 na 1-1. Pa kad je verovatno glup kod tu cilo. Pa ja imao kontrolisan udar za letnice, bratom njega spucam ga, skinem mu 200 možda samo sa kontrolisanim udarom. Razumeš ono, paljemo se za... Evo idu na vas, namestite Fireline i pustite RHM-a da cepi po njima. A ja ću doći da krade malo damage. Ne znam gdje im je VZ. Ja otišao na dvojku. Evo ga VZ pored mene. Jo Metko, šta ćeš ti gore? Objasni meni to. Ma krivo sam otišao u startu. Imaš 198 penetracije, vrate, nećeš kurca pogoditi odatle. A znam, jebi ga, skužio sam. Zapričao sam se i krenuo gore. Je. Idu vam okolo. Beži, fuse nazad. Lightovi, jel gađate nešto? Ako ste beskorisni, dođite vamo, idemo da ih flankamo. Evo, dolazim, ja sam probao gađam, ali me pohodio ovaj vamo. Ja ne mogu ništa da ovdje. Gandhi Pesh mi je slab. Če vi prestanete batine primati, jebiga. Vidite da su glupi, oni idu na vas. Beži metko nazad. E, odličan ovaj tank VZ-132, samo što je Gendy prešao, je užasno. Kad bi ga malo poboljšali, vratite. Polako jednog pena da skidamo. Je, pomozite RHM-u. Jebate, kako je moguće da pored vas dva lajta ovaj Bulldog prođe i ubije RHM-u? Jebate, ja ga nisam ne vidio. Nisam ga vidio stvarno. Okreni se, Fuse. Jebate, pas mater, ja skidam gusjenice, ko da su mi u života najbitniji. Idi desno, ja se uvijek. A, Mikio, što smo sad izgubili tvoj. Gle,
Jebo ga, sad ste zasrali za medalju, ono. Nije, brate, prošao vam je, brate, Bulldog, pored dva lajta. Jevi ga, brate. Daj meni, brate, igram lajta, molim. Okej. Pošto ja ne može, stvarno... brate, oho. Pucujte gol da mi bušite ko majmu. Nije, ma, znači, brate, ja sam, uho, onog Bulldoga stvarno nisam vidio, brate. Nije mi bila poveđena mapa, tek sam sad poveđao mapu. Stvarno ga nisam vidio. Ja da sam ga vidio, brate, išao bi gore na njega. Izvini, Bobika. Ma nema veze, brate, šta sad toga jebe. Ne mora neko drugi. Idemo dalje, brate. E, Miroslav, šta ti to zeleno tu na cepu? Šta? Šta ti to zeleno ovo? Baš cep ti tamo zeleno. Pa kamuflaža. Kako da to zeleno? A ovo je klanska kamuflaža. Test. Da, to je Wargaming koji napravi takav sistem koji je govno. Jebem ti sistem.
Ja sad radi. Idem po svak, mam ti, sad ću da dođem. Svidjelo mi se. Nekako imam utisak da je mi, da će bolje mi leži ovaj MX-50. E, pa nisam ni vidio sam stavio centurije. Odlične je centurije, brati. Samo malo skida, ali penetracija mu je perfektna. Ne možete probiti u kupolu, ovo? Možeš. Mogu desetke, vrati. Ta strana, i devetke. Ta strana. Pa može, može. Ali dobar je, vrati. Sviđa mi se kao tank. Ne znam da li ću ga prodajem. Verovatno neću. Ali vidjet ću. Idem na Centurion Action X. Miroslav, jel imaš ti Centurion Action X? Mislim, čekaj. Imam ja sve. Jel ga imaš? Imaš? Jel dobar tank? Ja od Mediuma idem na Centurion Action X i sljedeće što krećem posle njega jeste onaj Japanac STB-1, jel tako se tako zove? STB je ok tankić, ali je Centurion mnogo bolje od njega. Pa ne znam da li, pa onda mogu i na Francuza onoga bečeta, ali nekako više mi se sviđa Japanac. Ne znam zašto, onako, gledao sam gameplay-eve na YouTube-u i kod drugara sam igrao jednom. A i beče onaj, okej. STB je dobar u... kad igraš... kako se zove... peekaboo preko brdašca ili tako nešto. Aha. Ali ako ti... Ali turet će ti probit svi. Već proći će ti kroz turet. Čujemo. Nemoj da me jebeš, brate. Miroslave, moraš ti ovu da vodiš. Ajde. Molim, ovako, ru ili 1390, uzmite ovaj ovdje žbun i ne mrdajte celu partiju. Ru guraš ovdje, zajedno sa svim heavy-ima, RHM ideš sa heavy-ima i postavljaš se ovdje. Igrate, znači pust spot par minuta i ovaj, da ja klik će malo po njima. Gdje se bro? Pričam. Ispričat ću ti posle, čekaj. Nije ništa bilo, ispričat ću ti posle, igram. Pa ne mogu ja
Brnem za drigaricu iz udirija. A retard je od ti. Miroslav, da ja prođem ono kroz tunel da vidim šta radi. Da. Ajde, 13.90, medaj se malo. Dedek? Ne znam, nađi nešto, radi nešto. Šta si rekao, ja kroz tunel, a? Koji tunel? Gde ti vidiš tunel na ovoj mapi, brat? A bre, to... kanal. Čekaj, čekaj. Evo iz trojka. Šta je ovo, ne može da se piše više kao protivnička ekipa? Ne može, ne može. Ne može. E, nego nisam čuo malo prije za STB, šta si rekao, brate? Pa kad pričaš za... o nekim droljama. Kad me naniša, nisu jebe. Ma, brate, pustite drolje, reci mi za STB, brate, mnogo mi bitno, pošto ne znam da li da krenem na STB. E, gurnite ovo, gurnite sve, gurnite ovo, pobite ovo. 4 je strojke, si Jurce je vamo za 13.90. Ne znam da je Laki otišao. Čong. Dar Čong. Jebote, uzao sam Centurijana, da li moguće? Ne bri, rešavajte to, ljudi. Čekam tajpa samo da ne vidim. Glej ovo. O, brate. Pa nemojte se međusobno rešavati. A ja sam slučaj. Nije. Nisam ga probio. Kako sam izabrao ovog Centurijana, da li je moguće u timskim? Beži, Đole, beži, nemoj da gineš, brate, bez veze. Što mi niste rekli da sam uzao Centurijana, evo? Ajde, ko prvi izviri njega da ubijemo, kurac, ajde. Preslava, ali putaš golu? Da, brate, naši pucaju, ne znam ja šta, ne znam kako ste svi izginuli, ne kontam ja ovo. Ajde, RHM. Ajde, brate. E, jebi ga. Izabrao sam ovog glupog Centurijana. Uff, što se iznervirah. Malo da se sjebem, brate, da uzmem opet Centurijana. Ajde, ready je.
Mora da izgrinim da mi je strojku, znaš koliko mi fali, sad ću ti kažem. Valim još 9400, točno. Fuse ready. E, Fuse, si tu? Tu sam. Ajde, pričajte. Ajde, Miroslave, kaži taktiku. Ma igrajte šta god hoćete, neko drugi vodi. Ja ću samo popizdeti bez veze. Brate, jel su beže ovde pomerili... Ovo, ne mogu više da kepuju iz doline one dole. Mogu. Ajde, vodi ti, brate, na iskusnišnje bi. Ali ono što ja kažem, obično se ne odradi kako treba. Zato neću da se nerviram. Šta će radim, ljudi, ko će vodi, ajde, pričajte. A ko je na dvojici spoter? Evo ti, ja moram na dvojku, onda idem za spot. Nema. Ja ću. Bliži se. Baknem gore na brdo. A i meni treba jedan spotter ovde negde. Da vidim. Mislim da se baš tu idu dođu. Od toga mi osim nešto. Nešto mi se čini da će oni na dvojku. Eno su tamo. Oooo, pa to mi reci. Da, krenim ja kvama tamo. Tu su izgledi. Brate, zašto su oni krenuli u nuda? Meni to uopšte nije jasno. A zašto vi silazite dole? To je meni nije jasno. Imate ovde visinu. I možete igrat cooldown. I vi siđete dole gde vas mogu lakše pucati. Mislim, logika. Ja ću, brate, da se povučem ovde na brdo, ako misliš da je dobra... Ne, predaleko si. Da, ali moram da se odaljim, brate, jer idu na keca, razumeš? Mislim da je to najpametnije da pobegnemo odavde i ti... Tamo
malo teškaši treba da drže lovac, drži ih i ti malo. Ako možeš. Ja vidi ga. Što mi je bilo, ovaj T37, malo mi ga. Ajde, ajde. Ajde, ajde, miks. Idem da sjebem Ferdinanda bar ako mogu. Treba mi 8 dana. Eventualno 5 ako ga gađamo i morate. Ne, evo zbog za sebe. U to ne veru. Potom sam. Bok te bok. Klik. Amix. Ja sad nešto razmišljam. Dane, pomozi Banetu dole, brate. Ne, čekaj. Imaš levo, brate. Beži. Čuvajte samo da resetujem, imamo još 2 minuta. Za malo se okreneš ili. Čuvajte da, ih resetujemo samo. Ništa, mi ako dobijemo ih sa 2 minuta, to je to. Sad ćete iscepati 32 izdu. Bum. A, useru. Oboje. Ko nosi veći kep? Oboje. Nijedan nije reset, ali. Ja ne kontam šta naši heavy rade. Ja stvarno to ne mogu da skontam. Je, brate, znam, pogrešili smo... A ne znam zašto ste sišli doli, zašto? Ko je razlog silaženja dole, kad oni idu vama? Pa šta ja džabe gore stojim sam, brate, onda ako gore ostanem sam, šta radim sam? Ne znam, drkaj kurac, ali nemoj silazi dole. Kad jedan radi glupu stvar, nemoj pratiti sa još jednom glupljom stvari. Pa znam, ali onda... On je... Kako da uzmem heavy-a kada imamo dva usrana lighta, imamo gomilu heavy-a koje nemaju pojma da igre, imamo RHM-a koji puca na sve strane osim da pogodi nešto što treba.
Mislim, ono, popizdim bez veze. Šta si rekao za mene, brate? Kažem, ne probiješ šotove sa RHM-om. Pitao sam te šta si rekao za mene. Kažem, ne probijaš šotove RHM. A čekaj, šta ti radiš, brate, šta? Ja igram šesticu. Daj meni RHM-a pa ću igrat njega. Pa uzmi ga, brate, ako imaš, ajde. Nema, koji će mi? Ljudi, ovo mora da... Znači, ono... Dva buldoga, naši lajtovići da ih sahrane. Hoćemo... Ajde ti bane, ajde ti bane. Pa ne. Ajmo, ajmo. Ajmo ovako, Arti, ti stani tu negde. Spotteri će da idemo ovde. Teškaši idite na dvojku, a RHM ti idi ovde. Znači, teškaši idu na dvojku, a RHM gore. Nići da čuvam gore. Pamo si. Ko, RHM? RHM ide gore, ako si ti RHM. Da pripazam još sve. Ajde, nemoj da se svađate, brate. E, ljudi, ja vas ne čujem, ja čujem samo... Kako se zove, samo Banet. Pa čuješ samo njega zato što samo oni priča, brate, svi će o timu. A. Punim. Nazad, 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 beži, Bane. Direkt, ova 50. Ova partija ti pobedi. Ste dobili asistenciju, Lightway? Ja nisam. Ja sam dobio sve. Sad ću probam ti spatam još. Ne znam da li je to od... Ja sam pogodio 50 direktno. 711 sam ja dobio sve. E pa to, to je to. Šta radite, Đorđe, lijete u kep ili šta radite? Idite, izrašite, izrašite te strojke, izrašite sad. Jedne još tri granate. Kako da ih izrašamo, brate, vi koliko ih jevate? Ne mogu, ajde krenite ako hoćete, izrašamo, ajde. Ajmo, mix, gađi ga. Šta je bro, šta štekam? Bravo. Tako je. Pa jel hoćete da ih rašamo, brate? Ako hoćete, krenemo svi, evo. Ne, ne, nemoj da rašaš, nemoj, punim. Nemoj još, nemoj još. Nemoj još, čekaj. Čekaj da... Čekaj, čekaj. Polako. Nemoj se, čekaj još na 30 sekundi, majke ti. Ajde, reši nekog, možeš vam X. Uđi ti u kep i navući će ti ih vamo na metku i to je to. Trekana. Ova je strojka, je trekana. I ova druga, brate. Ona gore. Ta tu. Opet ja nije. Tim dan je napuniti tu raši, brate.
Ne, punio sam, idemo. Sad samo čekajmo, brete. U kepu, brete, čekaj. Gledaj, ne mogući da... A da, bre. To je to. Jebate, na što sam omašio? Nemoj! Na što sam omašio? Nemo to potrebno. Dobro, nego ne može dečko da kaže da ja pucam negde okolo, brate. Ono, ja, šta sam ja, brate? Nisam ja mašina, brate, da pucam svaku treću sekundu, evo. A i nisam pro igrač, brate, tako da ono... Dajem sve od sebe, brate, koliko mogu. Samo nemoj da se svađate, to je... Ne, brate, tamo vam posle, evo. Ja sam, brate, početnik za njega, ja od aprila igram, a on igra 6 godina, brate, znači nemaš se uporedio. Najbolje da ja ćutim i da igram svoju igru. Teškaši svi idu ovde, tu dole. Spoteri, idemo na cap dvojku i RHM nas pokriva odavde. Gde si rekao za mene, ništa jer ti nisam čuo. Ideš sa mnom vama, sa Ruom, na dvojku idemo. A šta misliš, brate, pravi... da ja RHM dođem ovde negde u ovom delu? A tu ako spot ovaj će da ti gađu i dve ES trojke, pošto sigurno dve gore. Znaš. Ajde, baš. Vidit ćemo kako se partija odbije. Kontam da odavde imam bolju preglednost nego odavde da si rekao, gde beš. Da. Spot on. Ko? Ko je spot on? Ajme i sami cap. Čekaj, sad spotan. Jezi, jebi cap, napravi cross. Popni se sa lightovima ovde gore i napravi cross na njih. Ja prvo, nego lightovi su tu gore. Prvo nema veze. Od 1100. Evo je. Gađi, RHM. Ajme i sami. Te 37-ica me gađa. Gađaj. Jurije i gađe. Neka stoje ti heavy tu, ja ih imam sve. A je, potom mogu da prođem, jedem ti roll. E jebi ga sad, sad će ih izašat. Nisam planirao da tako on je. Nisam se nadao da će nam lightovi izginuti gore bez veze. Nije to, nego mi smo dobili lightove nego što... Al što ste izašli na heavy-e onda? Pa nismo mogli da priđemo do lightova. A ja sam se zaglavio.
Trekan. Ja, samo da stignem do gore je. Evo, juri me jedna iz trojke. Imaš tu dve, nema šanse. Jebem, mater, ništa nisam probio. Možda ste trebali heavy da idu ovde na keca, da lightovi idu ovde i ja sa njima tu. Odavde da mogu da gađam. A nije bilo to problem. Sve bi bilo odlično dok lightovi nisu izginuli. Mislim, stali su tamo. Ne kažem da je loša taktika, ali možda je ovako isto moglo. Ne, lightovi su otišli na heavy jer nisu imali potrebe. Trebali su da ubiju lightove i onda da odu vamo i da gađaju heavy-u sa dupeta i to je to. Prošli smo mi, ali ali čekate da nestanete. Ne idete odmah direktno. Ja vas napuštam, momci. Srećno. Pozdrav, brate. Ajde, brate, pozdrav. Aj, čekaj, brate, da vidim da li hoće ovaj dečko. Jave mi se i rekao je da može, samo da vidim da li je tu. Ajde, ajde, može. Đale. E, recite, bro. Ajde, pozovi Kimidža 1-2-3. Pozovi, brate, ti, ja mislim da ga nemam za prijatelje. Čekaj. Evo, samo da izađe iz borbe. Hoće da igra, sigurno. Okej, okej. Sound is muted. Ajde ti ovdje do WC, sad će da... A i ja ću još jednu, dve, pa moram da idem. Ali bilo je odlično večeras, nije bilo loše. Pa što onda da ga zovem, brate, za dve partije? Pa nađite vi koliko vas je, brate. Samo ću ja da odem, ovi će ostali da ostanu, brate.
Evo, stigao sam. Kladim se da nisi ruke oprao, bre. Ja, jesam. Kad si pre mogao da pišeš i da opereš ruke, evo. Nije prošlo ni meni. Meni je to... Ajde, ajde, ovako će da odigram, ajde. Meni je, brate, tu vrata, od vrata do vrata već imam dva koraka. Da ga jebe, moće li da izađe ovo ili... Jebote, čekamo 5 minuta. Jebi ga, brate, kad ne znam kad je ušao u borbu, vidim da je već ušao kad sam pogledao, a brzo će verovatno, jebi. Jel završio bitku? Nije, brate, evo, čim završi, odmah ga zovem, čekam. Ajde, pozovem nekog drugog. Samo njega imam, brate, mislim imam dosta tu prijatelja, ali... ...i su u nečemu. Imaš drugu cevu, ono, od Arkham? Ono, kako? Da, da. Pa, nemam, brate, kupio sam je čisto da vidim kakva je i prodao sam je odmah, koji će im koji. E, pa to je, ja ne znam, kažu da je to dobra cev zadnja. Ali neko stavlja i ovu prvu. Evo ga. Si njega zvao ili ovog Danija? E, ne, ovog Kimiđu, brat. Gde je, brat? Ubaci ga, evo, skroz dole.
Ajde Kimi, brate, jel nas čuješ? Jel prihvatio? Nije ušao, da, nije prihvatio. Zamrzni, pa kad uđe ubaci ga. Ajde, rad. Ma nema ništa od ovoga, ovaj nije vidio poruku što sam mu poslao. Nije vidio da sam ga pozvao u timsku i ušao u borbu, brate. Kakav lik. Ubaci onda Danija, brate. Aj, daj ja da pozamem. Evo tebi, brate. Treba neko duđe. Čole, ti ubaci ako neko uđe. Okej, okej. Ima neki Nicky Power. Ne znam da li se Balkan. Ima ovaj Nicky Power. Je li to neki? Pa ne znam da li je sa Balkan. Sada ću ga pitam. Ima KV4 286 borbe. A IS-3 i 42, znači bolje sa KV-4 duđi. Kaži mu, brate, za KV-4. Evo, rekao sam, napisao mu poruku, uzmi KV-4. Prodao ga. Pa brate, on sa 40 borbi na istrojci i ne znam šta može da uradi. Pa nema ni zadnju cev, brate. Pa to ti kažem. A jel ima nekog, gledajte. Pa neki igra on sa šesticom. Nicky Power, jel imaš neku šesticu? Neki light. Evo ga, Fele. Pozdrav. Pozdrav. Šta? Imaš li nekog dobrog heavy-a, vrati? Imam. Nešto. Bane, imam nešto. Uzmi bane, onda lajta ti ono osmicu. Ne, ne, nek uzme on heavy-a, ne možemo da igramo sa 3 lighta, mnogo smo meki, previše smo meki, znači previše. E pa da, vidim, ima i fuse, uzmi, može, može, može. Tako može. I ovako smo meki, ali će progledati. Vi čekate mene. Mhm, Bobika, ready. Kako vam ide? Solidno, brate. Šta bi, brate, ovo šta, evo? Neće, neće postane. Pošto je ekipa, jedva se zbrasmo, onda možda zamisliš kako ide. Pa za sad nije bilo loše. Pa vrate, dobro je ono, znaš, nismo ni uigrani, niti ne znamo neke posebno taktike.
Osim Miroslava, ali on neće da priča, bre. Neće se nervira čovjek. Pobladido, RDS. On je svoj friendom u klanu. E, Fele, smanji ovaj. Ajmo, ajmo kao... teškaši kao malo idu ovo, ba da. Teškaši idu ovde, Erhem ti stane tu i mi ćemo ovdje. E pa, nisu svi teškaši išli, brati, kroz mid. Dva su išla dole. E, te 32 i ja smo prošli put išli kroz mid, a i ostale su išli ovamo. Šta vi pričate? Ajde, ajde, a ne može sad kasno jer... Ajmo, onda ćemo mid, ne veze. Neko će morati u cap. Čekaj polako. A, već će ovaj stigo. Pa ubite ga. Ali nemojte ići predaleko da vas ne gađaju iz trojke iz baze. Nemoj stajat posred poljane da te gađaju svi redom, tebe. Taraj, kad dođeš u poziciju... Da su sad bili jes trojke desno, dobio bi takve batine za medalje. Miroslav, znak seksi boja. Ona je isto u tom planu, RDS. Ne znam sve na pamet. Tako, Fele, tako se to radi. Šta cepamo ovu istroju ko što izaš? Evo, trepa sam. Bravo, za trepa. Aj ponovo ako možne, u gusenici. Gde je šut? Ta je moj, samo da... Lightweight je desno. Jebem ti mate. Me pička ti mate. Pazit će tu Bobby kada ti nije zvetrela. T37 me gađa, a T37 me gađa. Dam sa strane. Sad ću ja da god spotter. I žbuna tamo. Gađa, eno ga. Eno ga su obojice. Beži nazad. Pazi se. Bane, uđi u kep. Uđi u kep i ne pucaj. Čekaj da se ja povučem. Da ja pređem prugu. IMX bi te vrlo da mi spota tu dvojicu. Bane, uđi u kep i ne pucaj. Brate, ne mogu da ga probijem. Malo bi sam fino gađao. Sad je stao drugačije. Ona iz trojke, evo četvrti put nisam ga probio. Tu samo čekate dok će čavati. Bobika, stani tu na prugu, brate. Ček. Odok probati slijedjeli im već. Amix, molim te reši T37, ne smijem da moju spotam. A je. Brate, dva tanka imamo ovdje.
Bobika, okreni Bobika. Ne može, spotali su. Neko me spotao. Bježi vaja. Brate, kažem te, dakle ti ti dođi. Ti se ne gađa, Bane. Brate, da me čuva, ono ništa. Pa ne jedi govna, brate, kažem ti, dakle ti dođi, ti jedeš govna, ti se okrećeš, gađaš ove. Čekaj, ja, nemoj da jurimo njega, dobro, ajde. Ljudi, nemate vremena da se jurcate po mapu. Ajde, ajde, moramo mi da rešimo te 34, ajde. Ajem, 3 metka, to mi tačno da gubim. Ajmo, S3. Ajde, ja ću ga. Pa ne, gađi da ga trekuješ sam. Nemoj da pucaš ti da nemaš sigurno. Beži ili evo. Ova sad iz trojka će vam pobeći, vrati. Probajte kako će vam pobeći, evo? Nema gde da pobeći. Kad ga imaš. Stani, Phil. Ajde, imam X. Koliko bi imam vremena trebalo da uđem u trojicu u cap? Ajde. Ne, jebem se. Bro. Nemoj stajati, teraj na Vios troj. Možemo i da capujemo, vrati, ne znam. A, ne možemo. Sad ne možemo. Možete da se trojica bilde, možete. Ja imam jedan metak. Ajde, brzo. Stani, gađa, fuk. Trekajte nemojte ga, dingat, ali moguće ga nisam trakuo, brate, nisam ga trakuo, jevati. Ajde, još vaš. Trakuo sam ga, trakuo sam ga. Isu sati, boga, šta radite, boga? Trekan. To je to, ajde, ajde, ajde. Bravo. Ajde ljuti, ja ću još jednu, pa moram da idem. Ba ne, mogu igrat sa 47. Fele, ready. Kako? Pa pitam je li mogu igrati sa 37. Pa meki smo mogli onda. Pa staviš i ostrojku jebote. Nemam i ostrojku, moram, trebam još 9000 iskustva da izgrindam. Mogu za slobodno, ali ne mogu. Jer trebam posle i C da kupim i ovo i onda. Pa bolje čovjek za cijev. Pa to. Kupim kupolu i cijevi pa sam mogu igram tijenskim sa jestrojka. E, dobra ti kamuflaža, Miroslave. To klanska ili... Kako ćemo sad? Čemo iš?
kako ćemo isto vratiti kad se mi branimo i sa druge strane. Kako je taj SP tank? Govno. Zašto? Isto sranje kao i S3. A... Kud ste tam jošli malci, nećete uspjet? Aha, škorpion. Ovo je very heavy. Ja garantujem da mogu da probiju te 34 3 sa strane. Sa goldom. Šta? Ja ništa, pustite mene što ja pričam. Šta si retardiran? Molim? Da, molim se u crkvi. Kako? Jebotan rekao šitira sad. Jebote bo. Ajmo ljudi. Ajmo šta ovde tražiti. Tu su vam teškaš, eto. Mm. Aj pomoć vam. Ima ih manje. Brate, mi ćemo ovdje u svoje. Ljudi, ja moram da idem. Ajde, fele. A u pičku, mater. E, brate, ovo je prije, evo te. Ovo ti ten ti da promašu, ovo bi ćoru promašu. Šta? Ovo bi čar pogodio. Isus ti mater. Pa šta to fula? A, dva su za maš. Brate, bote. Da ovo sad kad ga dinguje. Go, neće ga dinguje. E sad kad te budu zarao te ćete zajedno ti počupati sve. Jebe mi. Fele, jebi ga pogodio sam. Ajde, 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 jaaa. Isus ti majko, jebo i jes trojki. Zato kažem, jes trojka najveće govno. Šta? Jes trojka najveće govno. Sjepali su ga i sad je smeće kako ga ne. Znači nemojte, ne znam zašto ovdje izlazite kad vidite da je 34 ovdje. Brate, teraj napred da ne može da vas gađa. Razmišljajte. Ono su lightovi, napunite he, brate. Pa ne možeš. Lepo godi nešto lebat. Gađam. Al džabe kad gađaš kad ne pogodiš. Aj šuti. Gle, ja si ga omašio sad. Ujebote, nisam ga ne vidio da je tu. Ja sam mislil da treka ne oši. Ode on. A to su lajtovi, sad imam da vas vrte, da vas prckaju. A nemojte da jurite lajtove, brat, vratite se. Nemojte da biti za njima. Vreme radi za nas. Oni, brate, vas moraju da napadnu, ne bi njih. Mi
Vi ste spotovani, a te 34-ka nije, ona će vas gađati, 34-ka. Ovdje je negdje, na dvojke. Znam. Ajde, Fela, reši ih sve, bre. Nema ja ni više vremena za dvojku. Ima je, 30 sekundi treba. Ali igram 15. Ako uđu trojica, to je okej. Okay. Ne može nikako 30, tako, jedan kepa 2 minuta, dvoje minut, brate, onda jedan treba da kepa 60, 40, oko 45 sekundi. Troje da su kepa. Majku ti. No, počeli su prike. I pogodi Fela nešto, majke ti. Jednom ih rečatati, vi ne morate ni da će pijeti. Samo jednom da rešite i to je to. Da resetirate to je sam. Samo jedan reset. Ajde! Ajde! Dobro. Bježi! Au, kurac. Ajde Fele! Jebem ti mamu u pičku retardiranu, ti jebem mater kurvinsku kotila. Tebi! Molim? E ljudi, idem ja pa se čujemo. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Padoh i ja, pozdrav, momci. Srećno dalje ako igrate. Neki drugi put se vidimo. Laku noć, uživajte. Hvala što ste pratili. To je to. Nađite me na Facebooku, subscribe i to je to. Pa pa.